U današnjem videu ću vam ispričati kako sam postao prijatelj Toni Baloniju. Tako da pre početka lupite like i subscribe dugme, a sada pređimo na video. Sve je počelo 27.8.2023. godine. Bio sam sam u kući, znate, smarao se, igrao igrice i tako to, kad stiže notifikacija od YouTube-a. Ja sam prvo pomišljao, mora da je nešto za moj kanal, ali ne, kad Toni snima live. Odmah sam izašao iz svog malog Minecraft sveta i kad sam upalio live, imao sam šta i da vidim. Toni je snimao live za 100.000 subscribera. Tog trenutka sam ga gledao sa ponosom, jer 100.000 subscribera nije uopšte mala stvar. I tako ja gledam live, uživam jedan kokice, pijem fazon, neku Coca-Cola, nešto tako. I jedno 15 minuta posle Toni dolazi do 100.000 subscribera. Još 100.000! U tom momentu obuzela sreća i osjećao sam se kao da sam ja došao do 100.000, a ne on. Čudno, znam. Znači ja sam ga fazon gledao ko da mi je brat, ne znam. Onda posle live sam otišao čuvati na Instagramu i tu sam video da većina njegovih pratioca, a i mojih drugara, kači postove, da otprilike u postu piše nešto ovako: čestitajmo Toni na 100k, sve najbolje, nastavi tako, bla bla bla. Pa sam odlučio da napravim post, ali i da mu napišem u poruci sve čestitke. Savršim ja to i on mi odgovori. Sad možete reći, pa dobro Johnny, to ne znači ništa. To ne znači da si drugar s njim. I upravo ste, ali to nije kraj. U septembru na drugom kanalu Scotland izbacuje Diot igra Bedwars. Tu na Instagramu odmah sam napisao u privatnom chatu da upali live. Što najgore, to je i uradio. I tako što je vrijeme prolazilo, sve više smo se Toni i ja zbližavali. Bez perverzije, molim. Jedini problem je to što se nismo upoznali uživo. Ali dobro, ajde, upoznat ćemo se valjda. Zato što on vam iz Hrvatske, a ja sam iz Srbije. Ali nadam se da ću se jednom stvarno, naravno kad odrastem i kad ne budem imao nikakve obaveze, upoznati sa njim. Stvarno se nadam. I to bi bilo to. Ljudi moji, srećna vam nova godina. Prošla godina je bila top. Za godinu dana stigli smo lagano do 124 subscribera. 10.000, ali nema veze, i to ćemo valjda jednog dana. To ništa ne bi bilo moguće bez vas. Hvala vam. Pa da, tačno sam rekao, sa oko 20 subscribera otprilike, kako sam krenuo u januaru, ali tamo negdje oko marta, maja, šta već, ne znam ni ja, skočio sam na 124. Čak sam uspio da pređem moj cilj koji sam htio na jednom videu da imam preko 1000 pregleda. I to je uspeo sa Jugoslavijom. Link u opisu, naravno. Ne znam što da kažem. Super, hvala vam, obožavam. Još jednom baš onako mnogo istinski hvala. Haj, čao. Šta drugo mogu da kažem. Vidimo se i lepo sprovedite za ove praznike. Pozdrav.